No Kosovo, os caminhões com matrículas sérvias estão a ser impedidos de entrar no território, independentemente de estarem vazios ou de transportarem mercadorias. O tráfego de passageiros continua normal, isto na sequência de suspeitas de sequestro de três polícias no Kosovo por parte das forças sérvias. O sequestro tem sido usado como um método de proteção de criminosos no passado. No. Odluka o zabrani uvoza srpske robe usledila je nakon hapšenja trojice policajaca kosovskih od strane srpskog Mupa za koje kosovske institucije tvrde da su kidnapovani na teritoriji Kosova, a srpske institucije da su uhapšeni duboko na teritoriji centralne Srbije. Puškaminištet estão frustrados. E, reci mi koliko čekaš? Od 8 do sjeme. Aha, tvoje, tvoje ime? Gazman Kasapi. Gazmine, ti pretpostavljam od ovoga živiš, od ove vožnje. Šta za ovo tebe znači? Pa, to je potrebno za mene. Ako, ako nije potrebno, ne bi došao, to, to mi je rad. Za, za toga se hranim, deco i familiju i to sve. Šta ovo znači za vas? Pretpostavljam da živite od ovoga. Gubitak. Gubitak i novca i vremena i živaca. Napravo, sutra sam trebao da otvarim za Holandiju iz Vrenjske banje. Morao sam da otkažem ovo tako. Depois da sessão do Conselho de Segurança Nacional do Kosovo, o Primeiro-Ministro Albino Curti e o Ministro do Interior confirmaram que a decisão continuará em vigor por enquanto.